Za ovaj recept bit će nam potrebno 4 jaja, oko 100 grama suvog grožđa, 150 grama šećera, 200 grama brašna, odnosno 150 grama brašna, pardon, znači 150 grama brašna, pola praška za pecivo, jedan varijen šećer, vrlo malo soli, zatim 200 grama čokolade za kuvanje i potrebno nam je 200 grama maslaca ili margarina. Ja ovoga puta ću koristiti margarin našeg Dijamanta. E, da vidimo kako ćemo i šta ćemo najprije uraditi, znači umutit ćemo najprije jaja pa sve ovo dodati, ali uključiti rernu negde na 200 pa ćete smanjiti na 190-180 stepeni i taj kolač ćete peći negde oko 45 minuta, znači malo duže se peče, ako ga naročito pečete na 180. Keceljice, kosica, dobra volja, osmeh na lice i idemo! Prije nego što umutimo jaja, najprije ćemo istopiti, znači rekli smo, margarin i čokoladu. Znači to ćemo sjediniti i na blagoj vatri istopiti ili možda staviti na kipuću vodu pa to isto istopiti kako god vi radite. Ja to radim na mlakoj ringi. Tamo dok nam se to hladi, mi ćemo onda umutiti jaje. Pa idemo sad prvo ovo uraditi. Umutili smo felansa. Sve mi ona na pameti, uključi dejka, isključi dejka. Da, znači, belansa smo umutili, dodajemo žumanca. Znači, belansa sa šećerom. Pa da dodamo sad ove ostale sastojke. Vanilijan šećer, da nam to lijepo zamiriše. Zatim ćemo dodati prašak za pecivo. Nećemo baš ceo. Vidimo, dobro. Znači, dodali smo sad brašno. Prašak za pecivo, da vidimo šta nam je ostalo. Suvo grožđe. U receptu kod soke nema suvog grožđa, međutim ja dodajem. I sad dodajemo istopljenu čokoladu sa margarinom. Znači, dodajemo u to. To sad normalno sve fino izmešamo, izjednačimo. Za mešanje vam je najbolje ovaka jedna špatulica. Silikonska. I plehte obložili sa pek papirom. Bez obzira što je on teflonski, ja nemam poverenja u te njihove teflone. Pa mi se zalepi kolač, pa posle kukam na glas kako ga izvaditi.
Možete i tanje da vam bude. Sad ne bi brljala prste. Tako. Znači rjerna nam se ugrijala i sad to idemo na 190 stepeni. Rekla sam jedno 40 minuta, ona kaže da ga je pekla oko 50 minuta. Znači mora, kolač je malo težak zbog ove čokolade pa on se mora malo duže peći. Eto, idemo na 190 pa ćemo smanjiti na 180 kako Sofka kaže i peći ćemo ga tako malo duže, 45-50 minuta. Ostala je so. Stavite ovako malo na vrh kašičice da malo neutrališe onu gorčinu čokolade. Ona je bila tu i ja je nisam vidjela. Ješćemo bez soli. Evo ga naš kolač. Hoće da ujede kad je vruće. Moram naći neku krpu. Znači, mora biti lagan kolač, ne smije biti težak. Onda vam se nije ispekao. Sad ćemo ga ostaviti da se potpuno ohladi i onda ćemo da ga probamo. Evo sad ćemo da kolač se prohladio i sad ćemo da ga da vidimo kako se on ispekao. Lagan je kao uša. Evo. Nije gleta što je najvažnije. Kako je ovo dobro, čoveče. Kažem, ja sam stavila suvo grožđe, ne morate, u njega ne ide. Ali sam željela malo da poboljšam ukus. Dobro je, da? Odlično je. Fantazija. Evo i naše kolača, preseka malo izbliza. Pogledajte kako je sjajan, zaista, jao, kako je dobar. Ovo je zarazan kolač, da vam kažem, što kad krenete da jedete, ne znate da prestanete. Fantazija od kolača.